Dobro jutro. Danas je utorak, 11. februar. Ne znam kada sam poslednji put bio ovde, pa ima sigurno 20-ak dana, malo više. Kad kažem ovde, mislim na trasi rekonstrukcije pruge. Ovo je Presečki potok, koliko sam razumeo, ovo je Nišava levo. Dok su radovi, postavljaju se ovi kanali i, kako su mi rekli, podbija se pruga. Pitao sam za radni voz i sve ostale mašine, rekli su da su na stanici u staničenju. Sve što je moglo da se uradi, sve praznine su popunjene, da tako kažem, tamo gde je moglo da se postave šine, da se uradi pruga, tako da je sve sada na čekanju. Tracy je parkirao svu svoju mašineriju, Ham Put radi ove zemljane radove i ove betonske i to je to. Koliko sam razumeo, neka se tumače kako hoće ko, tek svi papiri kažu da su gotovi za trasu od Sukova dalje, međutim kažu da nema ko da potpiše, nema ko da uzme olovku u ruke.